Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju sa Anom u 13. Čuli ste najnovije vesti. Još jedna vremenska prognoza i danas, kažu, iznad većeg dela Srbije, oblačno i tmurno, međutim, izgleda da mi ne potpadamo po taj veći deo Srbije, s obzirom da u Nišu sunčano je temperatura 10 stepeni, ali, kažu, neće prelaziti 14. podeok. Na jugu i jugoistoku pretežno sunčano. Što se tiče nekih servisnih informacija, ono što možemo da podelimo sa vama danas, to je isključenje struje zbog radova na elektroenergetskoj mreži do 14 sati bez struje, ulica Hadži Prodanova, brojevi 27, 29, 30, 44, 52, ulica Milana Blagojevića 1, 2, 3 i 3A, ulica Milenka Stojkovića, ulica Pane Đukića, ulica Plitvička, ulica Radanska bez broja, ulica Studenička, zatim do 14 sati bez struje selo Vrelo, deo sela Mramor, do 15 sati deo sela Gornji Matejevac, ulica, zatim ulica 7 sekretara Skoja, ulica 9. maja, ulica Bore Đorđevića Kokana, ulica Borska, ulica Branka Denića Deve, ulica Despotovačka, ulica Kičevska, ulica Kraljevačka, Limska, Ozrenskih partizana, Pećka, Posavska i Udarnička, kao i deo sela Šarlinac. Što se Aleksinca tiče, do 14 sati bez struje deo sela Vukanja u centru na području Aleksinca prekidi na po desetak minuta. Kao što znate, juče su Evropa i sve i Srbija obeležile, svet da, obeležili dan primirja na ovaj dan i predsjednik Srbije podelio je odlikovanja zaslužnim pojedincima i kolektivima, među njima je i dosta Nišlija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odlikovao je zaslužne pojedince i institucije sa namerom da oda priznanje onima koji danas biju bitku sa nevidljivim neprijateljem COVID-19. Zbog trenutne situacije, imena odlikovanih su pročitana, a odlikovanja će lično biti uručena dobitnicima kada epidemiološke mere to dozvole. U ime laureata obratio se epidemiolog Predrag Kon, naveo da mu je ukazana čast i ogromna odgovornost, jer se obraća ime svih koji su pokazali posvećenost tokom pandemije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ordenom Karađorđeve zvezde prvog stepena odlikovao je postupno dr. Miodraga Lazića. On je odlikovan za izuzetne zasluge i delo ličnog herojstva u lečenju i zaštiti stanovništva. Danas je trenutak da se zahvalimo onima koji su dali sve što su imali, uložili svoje živote za našu otadžbinu, ali i onima koji danas rade sve što mogu da sačuvaju živote našim građanima. Po jednoj definiciji, čast je obveznica, neprocenjiva, ogromna. To je dug koje društvo priznaje pojedincu, ali dug koji pojedinac osjeća prema društvu. Orden Karađorđeve zvezde drugog stepena, između ostalih, dobili su i epidemiolog profesor dr. Branislav Tiodorović i pomoćnik generalnog direktora kliničkog centra u Nišu profesor dr. Radmilo Janković. Zlatnu medalju za revnosnu službu dobio je potpukovnik Zoran Smiljković, komandant privremene COVID bolnice Halačajir u Nišu. Srebrnom medaljom za zasluge odlikovani su između ostalih i udruženja Džedajski pokret Niš i Centar za dnevni boravak deca, omladine i odraslih lica sa smetnjama u razvoju Mara iz Niša. Danas će pred poslanicima Skupštine biti promena zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, što podrazumeva da će komunalna policija u celoj Srbiji imati veće ovlašćenja. Moći će da kažnjava na licu mesta sve one koji se ne budu pridržavali mera. Što se tiče našeg grada, kako će se sve to odvijati i koje mere će biti preduzete, slušamo od gradonačelnice.
Broj zaraženih konstantno raste. Iza sutra je zakazana još jedna sednica Republičkog kriznog štaba, kaže gradonačelnica Niša i članica ovog štaba. Očekuje da će biti donešene nove mere kako bi se sačuvao zdravstveni sistem i zdravlje stanovništva. Najveći problem je i dalje nedovoljna disciplina i nepoštovanje mera, ali očekuje da će i to uskoro biti rešeno. Plašim se da dva republička krizna štaba za nedelju dana mogu već sutra da donesu određene, dakle, odluke koje će biti na sreću i na spas svih nas, jer ovo ide vrtoglavom brzinom, taj treći pik, kako ga epidemiolozi nazivaju. I dalje imamo jako veliki broj, nažalost, ugostiteljskih objekata koji ne poštuje mere. Danas će pred Skupštinom biti promena zakona o zaraznim bolestima, odnosno zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, što znači da će naša komunalna milicija širom Srbije imati veća ovlašćenja i moći će da kontroliše i kažnjava na licu mesta sve one koji se ne budu pridržavali mera, posebno onih za koje sanitarna republička inspekcija neće moći da stigne da ih iskontroliše. Pre nekoliko dana, recimo u toku jednog dana, sanitarna inspekcija je izdala oko 200 rešenja za izolaciju. Međutim, ono što nije dobro, to je da se ta rešenja negde čak i kasne, po 4-5 dana, i dok vama stigne rešenje da morate da idete u izolaciju, vi za ta 4 ili 5 dana, tih 5 dana možete da zarazite, ako ste pozitivni, sve vaše... Grad će tražiti pomoć države da se uredi i bolnica u Kneselu, a za koju je potrebno oko 4 miliona evra. Sati 9 minuta, imali ste priliku da, čini mi se, i prekjuče u našim informativnim emisijama i juče kroz ovu emisiju vidite smotru štaba zimske službe. I danas je se naša redakcija bavila ovom temom. Kolega Saša Vesić je bio na terenu, sada je s nama. Sale, dobar dan. Ana, dobar dan tebi i svim gledalcima Belami televizije. Videli su naši gledalci u onom, ne znam, jučerašnjem, prekjučerašnjem danu sa koliko vozila raspolaže. Prekjuče je bilo 10. Danas je šef štaba držao konferenciju za štampu. Jeste, oni su danas zapravo imali sastanak, sednicu, oni su zapravo danas usvojili plan rada zimske službe za predstojeći zimski period. Znači, tu su bili apsolutno svi koji će se ove zime brinuti o prohodnosti puteva, ulica. Znamo podatak koji je zapravo isti kao i prethodnih godina. Grad će čistiti javno-komunalno preduzeće Medijana sa svojom mehanizacijom, a seoska područja na teritoriji Niša će čistiti AB Putogradnja. Da li ima dovoljno vozila, šta kažu? Pa ja pretpostavljam da ima dovoljno vozila. Recimo, da neće reći da nema, da kažu. Medijana ima 18 vozila koje su za namenu čišćenja snega tokom zime. U tu cifru se ne računaju one građevinske mašine, kojih isto ima, ne znam sad tačno, ali određeni broj. I one se koriste onda kada ova vozila prosto ne mogu da priđu do nekih puteva kada su toliki smetovi snega, kada je toliko zavejano, onda idu građevinske mašine. Medijana je spremila i dovoljne količine soli. E sad ja ne znam, verovatno će biti dovoljno, ali recimo cifra od oko 1500 tona soli, pretpostavljam da je to dovoljno za jednu zimu. Oni imaju i iz robnih rezervi negde još oko 300 tona i ukoliko bude bilo potrebe, rekli su da će tokom zime nabavljati nove količine soli, rizle, svega onog što se posipa po putevima kada nema snega, nego kada je onaj led. A šta je sa onim, kako se onim mokrim posipačima, ono što ide na minus, ispod minus 7, je li se pominjalo to danas? Pa nije se pominjalo, ja pretpostavljam da je to upravo ova priča, da. Dobro, ti si nam spremio i ove izjave. Da, komandanta štaba zimske službe, od ove godine to je gradski većnik zadužen za komunalna pitanja, Miroslav Đokić.
ranijih godina svi znamo da je to bio čuveni Sveta Manić, koga smo tokom cele zime, nekako dani su nam počinjali, kada dođemo ovde na posao mi prvo okrećemo Svetu Manića da vidimo da li su prohodna ona sela najviše na teritoriji gradske opštine Niška Banja. Zapravo ta sela su nekako, to su i mala sela sa malim brojem stanovnika, tako da su oni verovatno bili rangirani u one puteve petog stepena prioriteta i oni su nas recimo izvali po redakcijama često, tako da smo, kažem, dane radne počinjali pozivima Sveti Maniću. Dobro, sada ćemo vidjeti kako će počinjati ti dani u zimskim mesecima, ali evo da čujemo izjavu novog komandanta štaba zimske službe. Tako, pred nama je danas program rada zimske službe. To je dokument koji se donosi svake godine. To je dokument jednog dugogodišnjeg iskustva koji su prethodnici koji su bili na ovom mestu utkali svojim iskustvom svake godine. Tako da nećemo imati neke krucijalne izmene koje se tiču same raspodele ulice, određivanje stepena prioriteta. Nešto što bi ja mogao da najavim kao promene jeste da bi u timu rada zimske službe ja bi definitivno volio da vidim i predstavnike, da nam za razliku od prethodnih godina svi predstavnici nekih javnih zgrada, javnih ustanova, škola, gradskih opština, javnih preduzeća moraju imati odgovorno lice koje će biti zaduženo za uređenje prostora u vezi uklanjanja snega u zimskom periodu, kako bi mi kao grad i kao javne ustanove prvi pokazali odgovornost u vezi čišćenja snega oko naših objekata, drugačije uređenje trotoara i sve ono na što su se ljudi žalili prethodnih godina. Ja sam juče ceo dan slušao emisije 2-3 godine unazad, slušao sam na što su se najviše ljudi žalili, često je bilo komentara da komunalna policija ili komunalna inspekcija kontroliše privatnike ili vlasnike radnje, a da ujedno ne kontroliše da li su neke gradske ustanove isto održavale ispred svojih objekata površine na adekvatan način, tako da ćemo sada postaviti da svaka ustanova ima svoje odgovorno lice i što se mene tiče inspekcija će prvi zadatak koji će dobiti jeste da iskontrolišemo sami sebe i da mi budemo primer kako treba održavati neke javne površine i nadam se da će to uroditi plodom da taj primer slede i ostali. Da, čuli smo izjavu. Jeste, i čuli smo novinu koja će od ove godine, zapravo jeste, od ove godine bi to trebalo da bude novina, ali ranijih godina se najavljivalo da će sve javne ustanove imati odgovorno lice, znači po jednu osobu koja će brinuti o tome da li je ta površina oko samog objekta, znači prilaz, onaj put, da li će biti raščišćen. Znamo za stambene zgrade, znači da je to zadatak upravnika stambenih zgrada da brinu o tome i znamo da je komunalna policija i tekako prošle zime, ne samo prošle zime, nego i prethodnih, da su pisali kazne tamo gde recimo ulazi i uopšte cela ona površina oko zgrade, znači nije očišćena, tako da evo, komandant štaba je najavio da će, eto, to biti novina od ove godine, da će, znači, sva javna preduzeća, to će im zapravo biti pomoć neka, da. Dobro, ali... Ukoliko ne mogu sami da očiste, znači da će oni kontaktirati zimsku službu i dobro, to je po meni skroz u redu. Iz medijane kažu, pretpostavljam da, mislim, oni svake godine kažu da su spremni, da ima dovoljno, znamo i kada je... Pa jeste, imali su smotru pre par dana, znači oni su već tada znali kojom mehanizacijom raspolažu i... I kada je gospodin Pavlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, gostovao kod nas, on je i sam rekao da dovoljne količine soli i rizle trebovane za ovu godinu, da je dovoljan broj vozila, možda ne onoliko koliko bismo voleli, ali svakako znatno više nego što je to bilo ranije. Jeste, oni su od prošle zime dopunili svoj vozni park sa nekoliko vozila. Sad ne znam tačnu cifru, ali mislim 3, tako nešto. Trebalo bi da bude dovoljno. Da, u celoj ovde, kada je obavljena smotra, vidimo i neka nova vozila, neke nove mašine. Da, ako pričamo o onim manjim mašinama, to su one za čišćenje trotoara, za raščišćavanje tih nekih parkovskih puteva, tako da, a ovo su ove klasične mašine koje
koje će biti na ulicama. Imate nekih manjih mašina koje su na bočne ulice. Jeste, jeste. Pa ove manje mašine će se koristiti baš po onim višim delovima grada gde je nemoguće popeti se, odnosno ući u tu ulicu sa onom težom mehanizacijom, tako da će te manje mašine, pretpostavljam da će najviše se koristiti na Kalač Brdu, Njegoševoj ulici i uopšte tim višim delovima Palilula. Evo da čujemo što kažu nadležni iz Medijane. U Medijani, da. Ljubiša Janković iz javno-komunalnog preduzeća Medijana. Mi raspolažemo sa 18 vozila zimske službe koji mogu da čiste sneg ulicama. Takođe raspolažemo i sa određenim brojem građevinskih mašina, što većih, što manjih, koje će služiti u nekim ekstremnim situacijama kada dođe do nekih nanosa na ulicama. Moramo tim građevinskim mašinama da pristupimo da očistimo te nanose i čistit ćemo raskrsnice velike u gradu isto tim građevinskim mašinama. Što se tiče soli, na lageru imamo 1500 tone soli koje smo obezbedili i imamo još 300 tona iz robnih rezervi koje možemo isto da koristimo ako bude potrebe. To je ovako jedna dobra količina koju smo obezbedili, a stoji to da ćemo nabavljati nove količine ako to bude potrebno u toku zime. Takođe, i pored putne soli, imamo i određenu količinu kalcijum hlorida. To je količina od oko 20 tona koje ćemo koristiti preventivno. Znači, u onim situacijama kada treba da počne da pada sneg, i to imamo u najavi, posipat ćemo gradske ulice da ne bi došlo do zaleđivanja i stvaranja snežnog pokrivača. Da, dobro, u principu ono što kažu, kažu da nas očekuje meteorolozi, barem kažu da nas očekuje blaga zima, tako da se nadamo da... Jeste, koleginica Milica je danas, zapravo mislim, trebala je da razgovara sa nadležnima iz meteorološke stanice Niš, pa ona će doneti najsvežije informacije kakva nas zima očekuje, ali ja sam čuo da će biti blaga zima. Ono što nas danas očekuje na nivou cele Srbije je danas pred poslanicima Skupštine promena zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Zapravo ta promena znači da će komunalna policija u celoj Srbiji imati veće ovlašćenje i moći da kažnjava na licu mesta sve one koji se ne pridržavaju mera. Ja moram da vam kažem u stvari tebi i našim gledalcima, već je to počelo da se primenjuje. Čak i gradonačelnica je juče pozvala, odnosno rekla da će i komunalna policija i stanodavci koji izdaju stan na dan, a toga je mnogo u Nišu. Ja mislim se da je broj smanjio. Nije se smanjio, naprotiv. Nije se smanjila potražnja za stanom na dan. Nije se smanjila jer sada je novi trend, s obzirom da ne može da se izlazi posle 11. Jako veliki broj mladih ljudi se organizuje i prave kućne žurke sa izdavanjem, odnosno iznajmljivanjem stana na dan. Gradonačelnica je juče najavila da će biti mnogo veća kontrola upravo tih stanova i pozvala komšiluk da prijavljuje takve komšiluk tih stanara, stanara da bome, da prijavljuje veće okupljanje, gužve. Ja, eto, čak mogu da ti ispričam, bila bi anegdota da nije istina. Nedavno je na jednu slavu upala komunalna policija, milicija zapravo. Milicija, da, oni su promenili naziv od prošle godine. I kaznila sve prisutne novčanom kaznom od po 5000 dinara. Zato što ih je bilo više od petog. Bilo ih je više i naravno nije bilo maski na zatvorenom, tako da, eto, to su neke nove restriktivne mere. Nisam pratio da li je gradonačelnica kod tebe spominjala one ugostiteljske objekte koji su već više puta plaćali kaznu, gde smo imali neku najavu od strane grada da će ti objekti na neko vreme biti zatvoreni. Ne znam da li je to spominjala. Ne, to nije pominjala. Pominjala da se zna koji su, da su kažnjavani. Da su jedni te isti koji uporno krše pravila. Ali ništa oko zatvaranja nije doneta prosto takva mera. Ali eto, danas, od danas i zvanično, mada ja kažem, stupila je na snagu i ranije, danas i prolazi kroz Skupštinu grada, dakle na licu mesta komunalna milicija će imati ovlašćenja da novčano kazni sve one koji se ne pridržavaju mera. Tako da, eto. Mere još uvek ne uključuju nošenje maski na...
otvoreno? Još uvek ne. Još uvek, još uvek ne, ali to ne znači da se do kraja dobro, dana neće... Dobro, stoji preporuka, je li tako? Tako je, ali ne znači da se do kraja dana neće promeniti. Ali vidimo na ulicama da je sve veći broj ljudi sa maskama, to svi primećujemo. Pa sad, da li je zbog epidemiologije ili je zbog financija, ja ne znam šta je u pitanju, da li naši ljudi neće da rizikuju, da, bez obzira na opet kažem, ili u vezi sa epidemiološkom situacijom, ali opet financijska neka priča je, čini mi se... A možda im i ostanu maske na licu, kao većini nas, kada ulazimo u neki objekat i onda neko vreme još zadržimo tu masku na licu. Kako god, očekujemo nove mere, očekujemo da skupština, odnosno izvršni sa skupštine, šta će se danas dešavati. Ono što znamo je da za sada nema... barem tako kaže novi ministar prosvete, nema razloga da škole budu zatvorene, epidemiološka situacija u školama je pod kontrolom. Oni su na raspustu sad, oni su na raspustu do petka, tačnije do ponedeljka, od ponedeljka bi trebalo da se ide normalno, ali s obzirom da je to iskustvo nas je naučilo u ovom periodu da ne možemo ni na šta sa sigurnošću da računamo, ponedeljak izgleda daleko. Jest, ali u ovom trenutku da pogledamo kakva je situacija sa koronom u školama. Hvala ti, Sele. Hvala na pozivu. Ministar prosvete Branko Ružić naveo je da se razgovara o ideji da zimski rasud bude istovremeno za sve učenike na cijeloj teritoriji Srbije i da će to biti tema sledeće sednice kriznog štaba. To je jedna od ideja koja može da bude mera u suzbijanju negativnih efekata koronavirusa, rekao je Ružić. Istakao je da situacija u školama u vezi sa koronavirusom nije alarmantna i za sada ne ukazuje na potrebu njihovog zatvaranja. Upitano izjavi epidemiologa Predraga Kona o povećanju broja zaraženih u školama, Ružić je rekao da je to tačno u onom smislu da se taj broj povećava, ali ne rapidno. Naveo je da u 9 okruga od ukupno 29 koronavirusa nema u obrazovnom sistemu i da je to važan pokazatelj. Koleginica Milica Milojević-Kostić je bila u meteorološkoj stanici u Tvrđavi u Nišu i razgovarala na temu vremenskih uslova, prilika i neprilika koje nas očekuju u narednom periodu, pa evo da pogledamo kakve su informacije. Dobar dan, Ana, i dobar dan svim gledaocima emisije sa Anom u 13. Kao i uvek kada nas zanima kakvo nas vreme očekuje, mi dođemo u meteorološku stanicu. Sa nama je prvi čovek meteorološke stanice, gospodin Zoran Vasiljević. Mi smo došli da vas pitamo kada će da padne sneg. Zadnja dekada novembra, ali uglavnom na planinama, u nižim predelima kiša, moguće u nižim predelima i poneka pahulja, ali to neće biti zadržavanje na tlu, tako da ako tražite sneg, naći ćete ga na Koponiku, na Staroj planini. Znači i ove godine nećemo moći da se mnogo radujemo u gradu zimskim čoravijama. Kakve su klimatske prognoze za ovu zimu? Teško, jer se i decembar, i januar i februar očekuju da budu topliji od proseka. Januar i februar čak sa manjom količinom padavina od proseka, jedino decembar nešto vlažniji, ali pošto će biti topli, opet sneg na planinama, a u nižim predelima uglavnom kao pojava, a manje zadržavanje. Decembar, bit će nam potrebni kišobrani? Da, potrebno. Očekuje se u decembru da bude negde oko 12 do 16 dana sa padavinama i negde oko 45 do 65 litara kiše po metru kvadratnom u nižim predelima. Kada ste rekli i zadnja dekada decembra, da li to znači da će novembra, ali da li znači da ćemo imati možda malo snega u naznakama oko nove godine i Božića? Može, ali kažem to sve, pošto se očekuju temperature nešto više od proseka i januar, februar suvlje, očekuje se to, znači može da bude, predaleko je da se precizira tačno oko nove godine, ali moguće da bude, ali što se tiče onako tih temperaturnih prognoza, ne bi trebalo očekivati neko veliko zadržavanje. Kako nas vreme očekuje do kraja novembra? Do kraja novembra? Pa ovako, da počnemo od sutrašnjeg dana, je li tako? Može. Sutra jedno prolazno naoblačenje sa malo slabe kiše,
Od subote do ponedeljka lepši dani, promenljivo oblačno, slabi jutarnji prizemni mrazevi, jutarnje magle, ali tokom dana prijatno vreme, a od utorka 17. onaj pad temperature, što kažem, prema zadnjoj dekadi ovog meseca, znači od utorka 17. pa nadalje niža temperatura nego sad ovaj deo od meseca i sa češćom pojavom kiše na planinama snega. Gospodine Vasiljeviću, hvala na razgovoru. Molim. To je bilo sve toliko od nas iz meteorološke stanice, a nama ostaje da se ipak nadamo da će vreme malo da se predomisli i da nas obraduje neki snežni pokrivač, a najbolje je ono što smo naučili da nam raspoloženje ne zavisi od vremenske prognoze. Pa lepo bi bilo, ali nešto ne znam koliko je izvodljivo i što se tiče tog radovanja, ja se ipak ne radujem snežnom pokrivaču, mene jedino sunce može da obraduje. E sad, u toku ste, pretpostavljam da, odnosno znate da je u toku nagradna igra Uzmi račun i pobedi, ponovo se sakupljaju fiskalni računi u vrednosti od preko, ja mislim, 100 dinara, ali ajde da ne pričam na pamet, ukoliko niste upoznati sa ovom nagradnom igrom, evo da čujete o čemu se radi. Odziv građana nadmašio je sva očekivanja organizatora, kao i rezultate iz prethodnih izdanja nagradne igre. U ponedeljak je zabeležen dnevni rekord sa 146.000 poslatih koverata i ukoliko bi se nastavila takva dinamika u prvom izvlačenju 21. novembra, u konkurenciji za nagrade biće više od 2 miliona koverata. Ministar finansija Siniša Mali ističe da je odličan odziv građana sjajna vest s obzirom na to da je nagradna igra jedan od najpopularnijih načina za jačanje svesti i edukaciju građana o značaju suzbijanja sive ekonomije, važnosti uzimanja fiskalnih računa pri svakoj kupovini. S obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju u Srbiji, vlada Srbije još jednom apeluje na građane da pakovanje i adresiranje koverata obave u svojim domovima i popunjenu kovertu ubace u najbliže poštansko sanduče. Prema pravilima, svaka koverta treba da sadrži najmanje 10 fiskalnih računa ili 10 slipova, minimalne vrednosti od po 100 dinara, ne starijih od 1. septembra 2020. godine. Danas družimo se u nešto skraćenom izdanju, očekujemo najnovije vesti od strane kriznog štaba, najpre republičkog, a onda i gradskog, i najnovije vesti vezano za odluke u Skupštini Srbije. Dakle, na dnevnom redu je promjena zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. To znači da će komunalna policija u cijeloj Srbiji imati veće ovlašćenja i moći da kažnjava na licu mesta sve one koji se ne budu pridržavali mera. Hvala vam na pažnji. Detaljnije informacije o današnjim događajima gledajte kroz naše informativne emisije. Prvo izdanje Slika dana je na programu u 15:45, a mi se vidimo sutra tačno u 13:00.